2 sata i 3 minuta. Toliko je bilo potrebno Đokoviću da dođe do meč lopte. Dva puta za kraj. 1-0. Vodi Srbija u ukupnom rezultatu. Pobeda Novaka Đokovića protiv Dominika Hrbatija. 6-2, 6-4, 6-3. Dobra igra Novak. Sve o svemu, jedna vrlo sigurna predstava našeg tenisera koji je prvi set dobio sa 6-2. Dva breka napravio, onda je bilo malo nezgodno u drugom setu, pošto je kod rezultata 5-3 Hrbati napravio brejk, dao malo nade svojim navijačima, ali Đoković onda pravi brejk, dobio sa 6-4 drugi set i u trećem nije počelo dobro, Hrbati je poveo sa 3-1, međutim onda tako normalno, tako šablonski igrač, bolji igrač, jednostavno diže nivo igre, prinuđen je da to uradi, ubacaju u veću brzinu, ni slučajno ne najveću, i onda rutinski privodi ovaj meč kraju sa 5 u zasadnih gemova. 6-3 je dobio taj treći set. Dominik Hrbati je odigrao možda čak i poslednji meč za slovačku reprezentaciju, pošto će imati 32 godine kada se sledeći put bude igrao jedan Davis Cup meč, a Slovačka u timu. A što se tiče Novaka, njega gledamo sutra u dublu zajedno sa Zimljanićem. Nadam se ne i u nedelju u singlu, jer ako bude 3-0, Bogdan Obradović će sigurno šansu dati Viktoru Trejeckom i možda čak i Nenada Zemljeviću, o tom potom, da se osvoje još ta dva poena. Dakle, sada sledi pauza, nemojte da me držite za reč, zaista ne mogu da vam kažem koliko će da traje ta pauza, pošto ume dosta da varira, ali otprilike od 15 do 20 minuta bi trebalo da prođe pre nego što se na terenu pojave Janko Tipsarević i Lukaš Lacko.